Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termo šolja! Poručite u shopu, samo 650 dinara. Pozdrav svima, dobrodošli u novi video, zdravo ljudi, to sam ja, Super Nexus, Supreme Nexus. Kako ste ljudi, šta ima? Znate da sam otjučao Gale-a i njegov veličanstveni skin. Međutim, šta znate, isto ili možda ne znate, jeste da nemamo ni jedan star power za Gale-a. Tako ćemo postati prodavnicu i nabaviti, to jest pazariti, nevjerovatni, neponovljivi, odlični, fenomenalni, mega dobri shop i uzet ćemo daily deal gdje ćemo dobiti star powere za gospodina Gale-a. Imamo Blaster i Blow i Second Wind. Pošto je Second Wind prvi, uzet ćemo njega. Šta kaže? Gale pruža brzinski boost prijateljima koji su uhvaćeni u putanju njegovog supera. Dobro, to mi ne deluje toliko dobro. Buster i Bro, Gale-o super, sada stanuje neprijatelje koji su gurnuti nazad. Ovo mi deluje baš super. Ovo mi deluje jači, ali pošto ovaj slabiji, kupit ćemo prvo njega. I evo ga! Second Wind, znači dajemo brzinu sa igračima kada bacimo svoj super. Tako da Gale je izabran, idemo u neki mod, možemo da igramo Bounty. Šta? You've run out of power play games. Aha, ovo ne može da igramo ovaj Bounty. A nema drugog Bounty-a. Realno ne može da igramo, ne može da se igramo Bounty-a. Kako, šta, gde, šta može da se igramo, jel može da se igramo, ne može da se igramo toga. Daj nešto da rešim neki quest bre, viš što me sprdaju, Siege, može Siege, ajde će igramo Siege, e može, e neka, e Siege će da igramo, bravo, e bravo. Dakle, krenuli smo ovaj, ostavio odmah ovo za Star Power, znači da možemo da napustimo naš Star Power. Ne, to je gadget nego, bam bam bam, vamo smo ih malo udarali, bravo, ovako još malo. Ovako još malo i sad ćemo ovako da ih gurnemo. Jer moj prijatelj dobio neki brzinu. Nije, ali ovaj umro, dobro. Ovi me otruju ovdje, ja ne mogu da stojim tu dugo. Tako da ja idem po ovaj šafić. Ne, ovaj me gurno na... Šta? Šta? Umri! Kako imaš 200 hiljada? Aha, sad se punimo kao. Udri, oni su dobili prvi. Jer ja mogu da vratim robota nazad, a? Ajde promo. Nazad robote. Pa i ostati, stavit ću ovo. I nadam se da će nekog da vrati nazad. Jel hoće? Hoće li nekog da vrati nazad? Please. Ubili su me. Ali dobro, ne primio mi to puno štete. Okej, ovi su pocrkali svi, sad mi možemo da zaješemo ovo. A i oni ostavi ovaj ovdje, zaješi brzo. Viš ovako, ideš i opa! I to je roza, ja nju možda ubijemo nikako. Možda vratimo nazad ovako. Možemo i stignemo, ne možemo. Što su oni ovako jači od nas? Šta se ovdje dešava zapravo? Ja sam ga pogodio 3 puta i bravo, bravo mi ga, bravo, odlično to uradio. Evo ga. Ne, ja 30! Evo ga, umro je, okej. Sad doktora dobijem. Da moguće me pogoditi svaki put. Dobro. Šta rozi da radim? Evo ako ćemo gurnuti. Da ubije pre Taru, ja ne mogu da verujem. Šta sam uradio? Zašto ovaj ne puca u... O, brate, koliko mi štete ovdje prijema. Možda što mi da uradimo za damage da boostamo nekoga pojačamo. Ne može ime da crknemo. Hoće aktivirati ove bombice, hoće. Sam ga ubio, nisam ga ubio. Sad sam ga ubio, bravo, ću da stradam! Jao, pokupite brzo ovo, imamo 3, oni imaju 4. Ako ubio rozu, dobri smo. Ako ne ubio rozu, nismo dobri. Evo idem ja, idem ja, idem ja, dobro, jedan su doneli. Samo jedan! Evo ga ovaj, evo ga, bravo. A, kako se ispalio! Kako se ispalio, dobro, evo ga, 2, 3. Bravo, i ovo je naš. Iš, iš, iš! Ja sam ga gurno nisam gubio, dobro, iš, okej, pokupit ću i ovaj, mi smo dobili robota, to je odlično, to je sjajno. Mislim da će robot da završi posao, ajmo, robote. On ne može da gurne robota, može, čedimo, ajmo, robote, to je to, bre, to je to, to je to, lomi, bre, odličan gospodin Gale. Svaka čast. Star power nisam ni primetio da imam, iskreno. Pazi, ja sam level 10, oni su 7-7-9, to je zbog trofeja, nemam 500 trofeja još na njemu. Ali evo, idemo ka tome, dobili smo 5 neprijatelja ubivenih. Hoće da igra ovaj opet sa mnom. Hvala, neka, neću. Hvala, doviđenja. Hvala, nije mi potrebno. Hvala, možda drugi put. Hvala, živ bio, čao. Ajmo sljedeću da vidimo šta ćemo da uradimo. Pa ćemo probati neki drugi mod. Dobro sam odigrao, samo ne pravi veliki damage Gale, ali baš pogađa u širinu. Ova mapa možda nije najbolje za njega. Čekaj, ako ćemo ovo. Ajde, prijatelju. Bra! Ja sam kad umremo. Dobro, uzao sam ovaj. On je uzao ovaj, okej. Ajde, ga ubijamo. Jel naš? Pa i gađa, ali ne pogađa. A, evo ga, bum! Gotav si! Iš bre, gađaj sad preko zida. To, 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 legendo. To samo pucaj. Samo pucaj, ajde tamo. Ubijaj ga, ubijaj ga, ubijaj ga. Ja, ne, na hilu ih i u bojicu. Svi gurnem tamo. Bravo. Dobro, gurno sam ih. Dobro, ovaj puca u top. Bravo, naš robot ide.
Ajmo robote, ajmo, možeš ti to. Uuuu, pogađa me pravo, jao. Dobro, bomba ode. Pogodio je, ali nije nikog ubio. Bravo, odlična bomba, odlična, ovo će biti dosta damage-a. Ja mogu da pogodim tamo? Mogu, ostavljam robota, možda smo mogli da završimo, a? Ček, stavit ću ovdje, ako oni krenu ovdje, jao, neće krenuti ovdje, jao, užas. Mora da napravimo puno, uuuu, bravo! Ne, ja ću da umrem, gotovo sam, nisam ubrao. Goj ću gurnuti nazad, da mogu da pokupim ovo, ja mogu. On će ispucati sve i sad ću da ga ubijem, ja se nadam. Ne! Ne, hoće ubiti ovaj, hoće, ubila ga. Kako mi imamo četiri, mi smo pobedili, brate! Moj ovaj skok je stavio nas u pravu poziciju, idemo, pa ovo će biti rekordna pobjeda. Pa ovdje nam ne užiš, šta će ovdje, možda bolje da ga ne ubijam, a? Možda bolje da ga pustim, da bude živ. Čekaj, imam još jedan šafić. Zdravo, zdravo prijatelju, zbogom prijatelju. Sad mogu da i gurim od robota i robot da završi posao. Gle, ovo. Op! Iš bre, robot tamo da pobedi. Kako sam ovo lijepo odradio. Koja majestralna pobeda, ovo je sjajno bilo. Ponovo su 7-7, ovo je level 4. Nije čudo što sam ga tako lako ubijao. Ovi put sam samo troje ubio. Na koji fazon? Malo me lažu, varaju me 100%. Imao neki drugi mod. Šta još možda si igra? Da se dobije neki questić, brate. Stalo me zazivim nešto. Jam grab, aj je promo jam grab. Ne mogu niko da uparim brawlera kog želim da igram i mod koji želim da igram, nego ili igram mod, igra ili imam brawlera. Ne mogu nikako da uradim questove brzo, tako da, ajde imamo sad šta kaže. A pazi, ovdje imamo skakavonicu, ali ja mogu da napravim još jednu. Mogu da napravim skakavonicu za bežanje, više ovako. Sad ću ja ovdje uzem, hvala. A ovdje uvijek igraju pite, brate. Možda uzmemo? Uzet ću ja, ja nek budu gemu i kod mene, ja sam lepši. E, okej, nju sam ubio, bravo. I što oni kad krenu kao na nas i stanu skakonicu i odlete. To je sjajna taktika u stvari. Čekam da proba. Proba, bravo. Mogu vamo da gurnem nazad. Hop. Mogu malo da udarim. Hop. Topa će pogoditi, neće. A ovo će gem. E, nećeš. Iš bre. Kod mene gemovi, hvala. Jao, pita. Iš pito tamo. Sad ću ja da pobegnem i to je to. Lagano, gemovi su kod mene. Odličan. Sad ću se vratim. Neću se vratim skakonicom. Ajde Max da ubijemo, a? Kako možu da je ropimo? Evo je, op, pade Max, dobro. Jao ne, viju me, brzo, beži okolo. Kako me pogađa kroz zid? Jao, Penny je sad uzela gemove, sad će izgubimo. Jao, mora da stojim u njoj. Nekako jer će da ubiju, kod je bila. Vidio, e, znao sam. Tačno sam znao. Ne vredi, eto, znao, zagradili se. Tačno sam znao, on je zagradio nas od gemova. Ovi ljudi su toliko glupavi da je to nešto nenormalno. Ja ne mogu da verujem koliko ide daleko ljudska glupost. Ne za... Ha! Obacio sam je s gemovima! Držte! Držte! Vatajte! Tu je! Šta se ovdje dešava? Iš tamo nazad! Zagradi ih sad! Dobro. Ne! Zašto se ovdje dešava? Šta je ovo? Iš bre tamo, a ne, ovdje ima gemove, ne vredi. Ne vredi ovo... Haos totalno. Totalni haos, koliko ljudi ne znaju da igraju. Možda sad od iza da probam da gubim. Evo ga. Dobro. Ne mogu opet da gubim, juri me Max. I medved me juri! Pa ne mogu medveda, moram se sviđam. Možda ga gurnem. Ne mogu, ba ne... Jako ljudi glupavi, brate, ja ne znam šta je ovo šta se odešava, zašto zagradiš gemove od nas, a ne od njih? Pa da zagradiš njih, ne mogu da izađu. A dobro, bar sam ubio njih 8, pa ću možda rešiti neki quest. Koja tuga, e, ja ne mogu da verujem, to jako sam tužan. A ovaj Star Power je beskoristan, totalno, znači ovo bačio sam 2000 zlata. Nemojte ovo da kupujete, majke mi, ovo baš glupo. Baš glup Star Power. Preglup! Znači ja njima kao dam brzinu. Šta će idiotima brzina, brate, kad zagrade gemove od nas? I šta znači što ću im dati brzinu? Ništa. Potpuno beskoristan. Znači jako su mu glupavi Star Poweri. Aj dobro, prvi, ali ne znam, aj vidjet ćemo i drugi. Ovo drugi da stanuje, možda nije tako. Realno, gurneš ga, onoga stanuje. Možda to ima smisla, ali ovaj prvi je baš jadan. Što umrem ja hoću? Imam 100 health-a i živ sam, ne mogu da verujem. E, treba sam skakonicu da napravim od nas, ispalio. Evo, ovaj pao, bravo. Ali gađa preko zida, i ovo je sad kad mi izgađa. Jao, znam da me gađa, ubija me. Kako su mi uzeli? 3, a oni su uzeli 3. E, ja sam bi volio da gurem robota nazad, ali neću moći, verovatno. Neću moći, nemam, još fali mi. A možda zajebem robota pa da odskočimo.
Ja sam odskočio, a robot je ostao. Ja, majko milo. A dobro, realno, ovaj ostavi ove tamo. Dobro, realno, ovo je odlična taktika. Bilo on stuko tamo s ovima, sad ću ja skočim. Kako me je pogodio na skakovnici. A, sam umro, instant. Vidio, on je skočio sad. Ja, ova skakovnica nije baš najbolja ideja. E, ovaj će da umre. Ovi se bolje organizovali, mnogo bolje. Više ja ih gurnem, napravim ništa damage-a, bukvalno i tamo nema ko da ih ubije. Dobro, umri, umro, ajde ti. Aaaa, pa ubio sam ga, nismo uzeli ove, jao. Ma nema, mi smo gotovi, brate. A može stvarno robot da skoči na uskakovnicu, prvom da namestim. A zašto robot ne može da skoči? Nije fair. Nije fair, to tako nije fair. Zašto robot nije u stanju da skoči? I robot je čovek. Ovo može robot. I robot je robot. I robot voli da skače. Baš su šlepci, brate. Jadni robot. Diskriminacija. Save robot lives. Robot lives matter. Pokrećem pokret. Spasite robote i oni žele da skače na skakavonici. Zašto to radite jadnim robotima? Ovi moji, ja mislim da zbog ove skakavonice u stvari ginu. Sad ću okrenem ovako skakavonicu. Da ne ginu više. Ono, on je stvarno stao na skakovnicu i skočio unazad. Ajde, ja skočim. Op! Čudi, da može da se iskoči s mape? Ne može. Ne može da se iskoči s mape, zamisli. A ja treba da ubijam ljudi u ovom siđu. Evo, gurno sam robota, sad ćemo preživjeti. Koja jad od partije i beda, znači boli me glava. Zabole me glava, brate, koliko je ovo jadno bilo, baš. Robot ne može da skoči, ej. Robot lives matter. Save robots. Ne mogu da verujem šta su radili jednom robotu. Ali šta mogu da verujem da se u Supreme Nexus pojavio šopu najjači proizvod ikad, pored svetlećih majica koje svetle u mraku, da ne budete u bedaku, tu vam je i Supreme Nexus Frisbee, ludnica jedna od proizvoda, znači bacite, on leti i leti i leti i nikada ne staje. Da se igrate sa kučetom, sa vašim ljubimcem, sa mačkom, sa vukom, sa medvedom, sa aligatorom, šta god da imate, samo bacite i on ode donese i ono leti i... Ili kupite svetleću majicu, svetle u mraku, ne budite u bedaku. Vidimo se uskoro, budite dobri. Napišite koliko je sranje ovaj Gale of Star Power od 1 do 15 u komentarima, želim da čujem. Želim da čujem! Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio sa čakom i naručite najjaču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute. Odmah!